Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu emisije Mojih Top 11. Ovu epizodu počet ću opet jednim člankom iz prošlosti. Piše, u Proleteru su ga voleli, u Partizanu cenili, a u Nici ga i vole i cene. Reč je o Nenadu Bjekoviću koji je prve fudbalske korake napravio u Zrenjaninu, u gradu koji ga je prihvatio kao svoje dete. U Partizanu je dobio međunarodni rang, stekao reputaciju odličnog fudbalera i sjajnog golgetera. Nicu je digao u vrh, prvenstveno zahvaljujući golovima koje je davao, a simpatije je osvojio svojom skromnošću, iako je bio zvezda nad zvezdama. Kada je Bjeković igrao, igrala je i Nica, a kada je Nica igrala, onda je i pobeđivala. Dobrodošli u Mojih Top 11 sa Nenadom Bjekovićem. Nenade, veliki pozdrav i dobrodošli u našu emisiju. Hvala na pozivu, pozdrav. Težak zadatak, izvolite, zadužite tablu. Zadušite marker, krenut ćemo redom klub po klub, pravila emisije su jasne i svakog kluba za koju ste igrali mora bar jedan igrač iz reprezentacije, sme samo jedan sa kojim nikada niste igrali u klubu, ali korak po korak. Da krenemo od tih samih početaka karijere, od sela Lazareva, od zadrugara, gde ste onako kao klinac igrali, na svakoj utakmici davali po 5-6 golova. Baš tako, kao klinac sam počeo već da igram za prvi tim zadrugara. Zadrugar se zove klub, i zove klub u mom Lazarevu. Tu sam još kao osmogodišnjak debitovao sa trojicom svojih nastavnika. Zahvaljujući tome, fudbal i završio sam taj osmi razred. Moji roditelji su kolonizirani iz istočne Bosne, većinom sa Romanije, istočna Bosna, sa Romanije. Tu je gro stanovnika istočna Bosna. Ima se, na primjer, Lukićevo, gde je dole region Dali Višegrad, ne znam, Krajišnik, gde su Krajišnici, Sečer, gde su Hercegovci, itd. itd. To su bili veliki derbi. Kad igra selo protiv sela, to je bilo nešto što je izazivalo, živelo mi da idem tako daleko da su ljudi preko nedelje čekali, jedva čekali nedelju da dođu da gledaju, na primjer, Partizan Luk, zadrugar Mladost Lukićevo ili, ne znam sve kako, Radnički Sutjeska ili tako dalje i tako dalje. Vas je tehniko Sava Martinov odveo na prvi trening Proletera? Moj pokojni brat, polubrat, brat po majci, ja igrao u Slobodi iz Užica. Igrao sa Pavikom, Đorom, Krivim. To je ta generacija izuzetno jaka i jedna od najjačih u istoriji Slobode iz Užica. On me pozvao u Užice da dođem na probu u Slobodu i da probam da se nametnem i da ostanem sa njim u Slobodi. I stvarno, ja sam bio tu na par treninga i znam da sam zadovoljio i da je sada samo do mene da li hoću da ostanem ili neću. Ja sam ostao tu jedno desetak dana i šta je prelomilo da se ja vratim u Zrenjaninu, u stvari da se vratim u Lazarevo, prelomilo je to što teško sam podnosio autobus, automobil i tako dalje. I oni su me jednog dana poveli na Zlatibor, da idemo malo na Zlatibor, da vidimo Zlatibor. Tad nije bio ovaj put koji je sada i nije se stizalo na Zlatibor kako se sada stiže. Tada su ono bile krivine, bilo je ono, ja sam hteo da umrem dok smo došli gore do Zlatibora. Kažem, vraćam se ja u Banat, u Ravnicu. Nema ništa od Slobode iz Užice i svaka čast. Ja se vratim u Zrenjanin, vratim se u Lazarevo i dođu ljudi po mene iz Proletera da dođem na probu. To je bilo 65. Zadovoljio sam i potpisao profesionalni ugovor. Od tog prvog profesionalnog ugovora niste dobili ni dinara, tako? Ne, takvi su uslovi tada bili? Tada su bili takvi uslovi, tada si imao platu. Da li se zvala hranarina u to vreme ili se zvala... U stvari, na početku se zvala hranarina, kao to se dobija za hranu. To se dobijalo i to je to. Rekli su vam, potpiši i bar ćeš porodicu moći da prehraniš. Da, sigurno ja da... Ma, kako ne, meni je životni san, mislim, ne životni san, nego ja sam od malih nogu mi je bilo da igram fudbal i igraću fudbal i ja sam to sebi zacrtao i pokojnoj majci sam stalno govorio, čitat ćeš ti o meni u novinama, ništa ti ne brini, znaš, nikad nemam me po ceo dan, po selu idem, igram fudbal, samo niti učim, niti ništa ne radim, samo igram fudbal. Kakav futbal, uči nešto, radi nešto, ma kakvi.
čitaćete vi, čitaćeš ti o meni, znaš, daj smir, znaš kakav daj smir. I još neko od devetoro braće bio? Pa da, tajni, da, ja sam imao sedam braće. I tri sestre, ja sam bio 11. da. Igrao mi je taj brat u Užicu. Igrao mi je brat, pokojni bab bio golman, branio za Dvojaru iz Leze. To bio izuzetno dobar golman. Baš je bio dobar golman i on imao dosta ponuda, imao je ponuda ozbiljnih za u to vreme drugoligaške klubove koji su bili tada. Mislim, igrati u drugoj ligi tada je bilo... Jako teško. Jako teško. Imao je par ponuda, ali ga nije interesuo. Bio je onako malo, je bio bojem, voleo je Lazarevo, bio je, studirao je, bio je nastavnik, završio je pedagošku to vreme, bio nastavnik srpsko-hrvatskog, radio u školi, bilo mu lepo i nije mu odalo na pamet. Je li istina da su vas tri puta vraćali sa probe u Proleteru? Jednom su me vratili. 64. su me vratili, nisam prošao na toj probi. I onda sam kažem, nastavio da igram za drugar. I ono, na svaku utakmicu dao po 3-4 gola po ovim selima. A to se registrovalo. To su, ono, bili su novine Zrenjanin i svake subote su se pratile sve lige u području, u podsavezu Zrenjaninskom. I svake subote Bjeković 3 gola, Bjeković 4 gola, za drugar povedio. Kemal Omerić je tada bio trener. I onda skupe po 10-12 interesantnih igrača, prate, kažem, sve te klubove, to nije, to je sve tu na 15-20 kilometara, ta sela, i onda se skupe. Dovedu 10-15, kako prelaznog roka dovedu, koji ostanu 3-4 nedelju dana, 3-4 treninga, odigra se neka utakmica, i onda odlučuju. Gosta je ko se vraća. Rekli ste u više navrata da sve što ste postigli u karijeri dugujete Kemalu Omeragiću. On vas je prihvatio i lansirao. Da, Kemal Omeragić praktično je ono, kako se sad kaže, moj futbolski, da ne kažem, otrgli. Čovjek koji me izvadio ovako, naprimer, od tih 10-15, koliko je nas bilo, rekao je ovaj, ostaje. Odmah mi je pružio šansu. Mi smo tada, Proleter je tada bio drugoligaš, ali uvek sa ambicijama i da se uđe u prvu ligu. Tako što u jednom trenutku su ono, to je Kemalov sin, Kemal ga forsira, Kemal... Kada igram slabo, normalno. Međutim, Kemal Kiki. Volim da ga zovem Kiki. Nije obraćao pažnju na to. I uporan. Prije bio je uporan, verovao je u mene. Bio je i najstrožiji prema mene. Ja sam prvo bio upisao gimnaziju. Krenuo sam u prvi raz gimnaziju, međutim, nisam išao na časove, nisam ništa znao. Izbace me i direktor. Engler, to je bio čuveni košarkaš, on je bio direktor škole. Sretne Kiki u gradu, pita ga Kiki gde je Nenad, kako Nenad, je li sve okej? Ma kaže Kiki nema, ne dolazi, nema ga, ne dolazi u školu. Kiki dođe na trening popodne, pita mene kako je, usta čujem suđe, ono, mislija, ono, skida mu se, priđe me, kako je u školi? Ja kažem, super, sve okej, sve okej, a on, bup, šamarčino. Pred svima, kakav je, kažem, šta ti da ide? Koga si ti našao? Koga si ti našao, da. Danas kad bi se to desilo, završio bi trener u zatvoru. U zatvoru bi završio. Proleter je 20 godina jurio taj ulazak u prvu ligu, tri puta onako bio na domak, tamo 50-ih godina, jednom ih je Radnički preduhitrio, drugi put, ja mislim, Sarajevo, još dok je Galić igrao za Proleter, pa onda Bečejac. I konačno te sezone kada ste vi onako počeli da igrate vrlo dobro, mislim da je prelomna utakmica bila protiv Sarajeva. U trećem kolu 67. tu ste odigrali kako treba, pa su zvižduke tek što pričate zamenili aplauze i sve je krenulo na bolje. Ne, to je da, 67. ja mislim da je Sarajevo bilo prvak države. Jeste. Prvak države, nismo ušli u ligu. Znači, tu sezonu 66-67. Ulazimo u ligu, ja sam tu igrao sam i dosta sam utakmicu odigrao, već sam postao standardan prvotimac, ali okej, još uvek je bilo dosta zvižduka, još dosta je bilo kritike na moj račun. Nego moje ponašanje u to vreme baš nije bilo kako treba i bio sam, onako, nisam baš bio simpatičan mnogima. Prvo kolo dolazi u Zrenjanin, Proleter, Sarajevo. A možete misliti, prva utakmica, a sva sela
oko Zrenjana 90% su sve kolonisti iz Bosne. I dolazi sad, Sarajevo dolazi. Sarajevo ima tim, to je strašno. Ona čuvana trojka u špicu, Antić, Musemić, Prodanović i Antić. Aha. Tako je Musema govorio, dva Boška na dva Ćoška i ja Musema u sredini. Imali strašan tim. Stadion, ne znam koliko je tada primao, 17-18 hiljada se proletarao stadion, to je bilo krstvo, a Napolju je ne, to je bilo strašno. I tu utakmicu ja odigram fantastično. Kako se završilo? Ja mislim da smo dobili 2-0, ja mislim da smo dobili. Dakle, ne mogu da se sjetim, znam da smo dobili. Da smo dobili utakmicu koju sam ja odigrao odlično i to mi je ono bio vetar u leđa i od tada sam ono okrenuo. Mada ja i pre toga nisam ja toliko loš igrao. Ja sam imao jedan peh kad sam trebao da debitujem za omladinsku reprezentaciju. U Zagrebu se igrao, ja mislim, evropsko prvenstvo. Miljan je pokojni bio selektor, ja mislim, omladinske reprezentacije. I dođe u Zrenjanin da me gleda protiv Radničkog iz Sombora i meni Beka Radničkog, znam i dan danas kako se zove, Utvić, mi ukliza i polomi mi ovu fibilu, pomoćnu kost. Aha. Tako da sam preskočio to prvenstvo koje bi mi mnogo značilo u tom trenutku. Izvuku sam Miljanovu izjavu baš apropo toga, kaže, ovog darovitog momka zapazio sam na jednoj utakmici Proletera, ali da budem iskren, otišao sam da gledam Obradova, a dopao mi se Bjeković. Odmah sam ga pozvao omladinsku reprezentaciju za turnir UEFA, nažalost Bjeković je neposredno posle toga slomio noge i otkazao učešće. Od tog vremena on je neprestano pod mojom lupom i ne krijem da je Nenad Bjeković moj tip fudbalera. Jeste, jeste. Iako vi smatrate i dan danas da je Miljan forsirao zvezdene igrače u reprezentaciji? Pa je da, objektiv, mislim, jeste. Ako su negde u istoj kategoriji dva igrača, naš Partizana i Zvezde, Miljan će pozvati normalno igrača Zvezde. Ali dobro. Bili ste veoma popularni u to vreme, još pre prelaska u Partizan. Zvali su vas doktor Kilder, po junaku iz one popularne TV serije. Zvali su me, da, svakako su me, zvali su me, da. To sve od... od novinara, kada... Kad su pravili sa mnom intervjuje, kad sam to postao, evo već ono, postajem zvezda, kad ajde da kažem. Prvo je bilo jedan moj veliki obožavski čovjek koji me vole obožavao, bio je dopisnik sportskih novosti zagrebačkih, pisao je sportske novine Zagrebače, on je pisao Eusebio sa BG-a, na primjer. Jer sam onako bio crn, crnu kosu, tamnu pute, puti, tako i on me prozvao Eusebio sa BG-a. A posle, ne znam ko je me pogona, bila ta serija Kilder, tu gde igrao i... Richard Chamberlain, da. I onda su, kao ono, to bilo tad popularno, ja onako bio, onako malo markantan, i onda su me, onda, doktor Kilder. Nenade, ajmo jednog igrača iz Proletera za Top 11. Verujte da nije lako. Nije mi lako, jer je stvarno sam igrao sa toliko, u to vreme je bilo toliko dobrih igrača da to nije normalno. Ja sam poslije sa tim ljudima bio u slačionici, delio isti hleb. Tako da je te, ali nije važno, stavit ću na desnog beka Seleša. Laslo Seleš, da. Super. Seleš. Jer ima neka lepa priča o Selešu? Pa ima. Ovako, on je prvo bio izuzetan gospodin. I on je onako nekako me najtoplije prihvatio kada sam došao i kada sam ušao u slačionicu sa 17 godina. A on je već bio tada Laslo Seleš. I poslije sam, ono, to što smo proveli u Proleteru, poslije smo se ozbiljne imali duele u Francuskoj. Aha. Jer je on igrao bio legenda Sochaux, bio kapiten Sochaux, legenda Sochaux i uvijek je dobio zadatak da kad igraju protivnice da me čuva. Aha. I onda jedno sam završio zbog njega u bolnici posle utakmice, jer me
Odvalio? Odvalio u nekom skoku glavom i završio sam posle utakmice. Mislio sam da imam neki lakši potres mozga, pa sam morao da prespavam u bolnici. Ali bilo je sve okej. Zvao da? Jer se baš zabrinuo? Ma kako ne, kako ne, kako ne. A znao je sve vaše tajne, bilo kako, lakše? Kako, ne. Sjajnu ekipu je Proletar imao i u vaše vreme, ali i pre toga, recimo Asovi, čuveni iz Zrenjanina, napomenuo sam Galića i Bečejca, ali bili su još Mesaroš, Hirman, Herce, Ganović, Popov, Vratnjan, Miloševo, Brado, Vukova, Veselinov, Sandić, Bursać, Šutović. Sve to u to vreme bila poznata imena. Sve. Ačimović, a posle da ne pričam Kovrlija, Eskić, Micić, Dolezar, Miškov. Rus, Crnogorac. Rus, Čepski. Strašan tim, strašan tim. Proletar, i da ja to stalno ponavljam, ja ne znam u bivšoj Jugoslaviji koji je grad, ne, mislim, ne pričamo o glavnim gradovima tada republika u bivšoj Jugoslaviji, od ovih ostalih gradova dao toliko državnih reprezentativaca kao Proletar iz Zrenjanina. Tako je. Bili ste na neki način zvezda prelaznog roka kada vam je isticao ugovor sa Proletarom. Pošto ste davali toliko golova, naravno puno klubova se interesovalo za vas, i Dinamo, i Partizan, i Zvezda. Je li istina da ste kao klinac navijali za Zvezdu? Ma ne, navijao sam ja i za Hajduk, i za Zvezdu, i za Partizan, i da, u stvari za ta tri kluba. Aha. Ovo, to, Hajduk, Zvezda i Partizan. Zavisno od ono, kad se igraju u nedelju, igraju utakmice, i kad Bajdo Vukas postignu, ili koga sam tamo još obožavao, bre koga, Zvonko Bego, na primjer. Ne znam da se to su. Ja, kad oni, ja navijam, ja sam Zvonko Bego, ja sam, igramo, kažem, po ceo dan sam samo igrao fudbal. Neka sam Zvonko Bego, neka sam Miloš Mutino, neka sam Bobek, neka sam Bora Kostić, Prlinčević sam bio, šta nisam bio. Po zavisnosti ko je dao lepši gol. Ma da, igrao sam i za Crvenu zvezdu, za Pionire u selu, to evo, ponavljam u svim ovako ozbiljnim intervjuima, i o tome se priča, jer se uvek to pominje da je negde pisalo je da navijam za Zvezdu, volim pa nešto, tako ne. Baš u to vreme, da, u to vreme, zavoleo sam pa. Jes, u to vreme kad se lomilo gde ću preći, zato što je trener, taj novinar koji je pisao taj članak, bolesni zvezdaš. A Zvezda se nije interesovala za mene u tom betne, jer je tada bio Dinamo, nisu izlazili iz Zrenjanina, Vojvodina i Partizan. Zvezda nije pokazivala toliko interesovanje. I onda bi dao signal Zvezdi, da bi evo, navija za Zvezdu, on je iz nekog konteksta izvukao. Mada sam, kažem, igrao za Pionire u selu, kažem, evo sad za 1. maj je kod nas uvek bilo, ujutru počinje naravno veselje, tu se okreće vod, tu je vino, pivo, to se toči na burad i igraju Pioniri, Partizan, Zvezda, Debeli mršavi, i onda igra glavna utakmica za drugar protiv, kažem, nekog sela, da, tu iz okoline. A imao sam u selu, blizu moje kuće, kad idem u školu, prodavnicu gde je poslovođa bio. Mi ga zvali Bandera, zato što je bio visok oko 2 metra, i to je za nas tada bilo videti dvometraša, to svi po selu trčimo i gledamo, ne možemo da verujemo. On je bio poslovođa te prodavnice, a bio ludi zvezdaš. I ja kako god prolazim u školu, on me svrati i da mi bombonu, da mi ono, štanglicu čokolade. Meni to bilo. I jednog dana, pred 1. maj, on mi kaže, dođe, uvede me u kancelariju iza prodavnice, i na stolu ovako stoje dresovi crveno-beli, gaćice bele. Kaže, da ti igraš za Crvenu zvezdu, bit ćeš kapiten, imat ćeš C, svaki je igrač imao poslova CR, tako da ti ćeš biti kapiten. Samo da on meni daje bombone, da mi daje čokolade, ja prihvatim normalno i dođemo na utakmicu, igra se utakmica, i mi sad izađemo na teren i stanemo. Ono, ima ta slika negde, imam i ja tu sliku negde. Aha. Ono, poređali se mi deca, mislim, šta sam tada imao, 7-8 godina. A ono, publika oko terena, i već je ono, zagrejana atmosfera, i kad su videli i ovi dripci oko mog čale, pokojnog oca, koji kažu mu, Bore, bre, vidiš li za koga tvoj sin igra? Za koga, bre? I oni mu, kad je on video, on u teren, ja sa terena. Nije bio šamar kako? Pobegao sam i nisam ni igrao. Nisam mogao da igram u teknicu. Pobegao sam sa terena. Ja sam 68.
kažem, debitovao u Splitu protiv Švedske za reprezentaciju Jugoslavije, kao prvi fudbaler u istoriji Proletera koji nosi dres, ja mislim da ne, koji nosi dres Proletera, a da je igrao za reprezentaciju Jugoslavije. Pobek je bio najzainteresovaniji za mene i rekao je da pošto potop, kako se zna, da moram ja da se dovedem u Partizan, jer bili su to ozbiljni igrači, tako da kažem, u rukovodstvu Partizana i oni su pozvali Miloša Zekića, generala koji je bio tada u sportskom društvu, ali je bio veliki partizanovac, inače bio komandant u Istočnoj Bosni, čovjek koji je, za kog su svi znali za Tita, niko nije znao, samo su znali za Miloša Zekića. I Miloš Zekić je došao normalno kod mene kući, to je pripremljeno kao da je, ne znam šta, malo se mojim ocem, stara vremena, kako je bilo, gde šta bilo, gde ko bio i tako dalje. I onda u trenutku general Zekić kaže mom ocu, Boro, ti verovatno znaš zbog čega smo mi došli iz Partizana. Kaže on, generale, znam, kaže, zbog čega ste došli. Ako ste vi došli, vi hoćete Nenada, mi smo završili priču. Da mi pređemo, da popijemo nešto i da pojedemo nešto. A neke druge teme? Međutim, Dinamo, Vojvodina i Dinamo nisu odustajali. Mm-hmm. Bila je struja, ozbiljna struja koja je radila na tome da idem u Dinamo. Jer je Dinamo dao najbolje uslove. Tada je bio financijski mnogo jak Dinamo. I da je dao izvanredne uslove i Proleteru i meni. I Proleter je video tu svoje da profitira što bolje. To je bila jedna struja. Druga struja je bila koja je bila za to da idem u Vojvodinu. Jer svi kadrovi radili i živali za to da pređu u Novi Sad. A meni ugovor ističe 70. ne ističe 69. Da, godinu dana posle. Posle godinu dana, uslovili su me i kazali su mi, ne možeš da razmišljaš koliko hoćeš, pregovarati s kim hoćeš, ali ako nećeš u Vojvodinu, ti ćeš ostati još godinu dana u Proleteru. Međutim, ja sam dobio instrukcije od ljudi iz Partizana kako da se ponašaš, da ja se ponašam i to je išlo tako daleko da je Vujadin Boškov dane i dane provodio u Lazarevu, u mom selu. Mm-hmm. Dovodio Pantu, golmana pokojnog Pantelića, Brzića, Sekereša, Triju, da dolazi kod mene kući da animiraju. Da se nagovaraju. Da, bre, da. I ono, da je došlo do toga da su jednog dana samo došli mi na trening. Vozač od predsjednika kluba došao treneru i kaže, meni kaže, moraš da ideš. Da ću, ne. Ja se obučem i me u kola i u jedan motel tu pored Zrenjanina. Tamo sedi sekretar Vojvodine, Vujadin Boškov, mašina pisaća na stolu sa ugovorom i tašna ona, kako se zva, aktovka, ne, čak ta se otvorena, unutra 13 miliona dinara i ključevi od stana. Od stana. I? Ja neću potpisati. I Vujke kaže, ja idemo mi sad, vraćamo se za sat vremena. Mm-hmm. Dok vi to zavište. Oni se vrate za sat vremena, ja neću da potpisati. Hoću, potpisat ću, ali da... A mi se borimo za opstanak. Aha. I posljednje ili pred po kolu igramo sa Vojvodinom. Upravo sa Vojvodinom. Aha. I sad je sva tenzija da će Vojvodina da pušti Partizan, da ovaj Proleter. Da bi ostali. Da bi, ja sad su mene ovi... Samo ti ne potpisujem, posle utakmice ću potpisati. Neću da bude da se napravi afera, da ja da se sve završi preko mene, da ja budem kažnjen, da u sklopu transfera, da budeš i ti kažnjen, da bude i Partizan, i mi da budemo kažnjeni. I ja to njima kažem, i oni ajde, nekako prihvate i ne potpišem. Jednog dana dođe mi brat, jedan od braće, u Zajen i kaže, zovete Borisa, nešto hoće da te vidi. Ajde, odem ja, odem s bratom, odem u Lazarevo, uđem tamo, on, slušaj, kaže, sine, pusti me, šta je meni, pitaj me ja tebe, šta u novine pišu. Ja govorim, novine svašta pišu, šta pišu? Da si završio da ideš u Dinamo. Ja govorim, tata, čale, pusti bre novine, kakve novine, slušaj ti mene, sine. Nema banke na svetu koja može da ukalja ovaj obraz. Ja sam reč dao ljudima, a ti znaš kome sam ja dao reč. To se ne ispoštuje, ova kuća za tebe ne postoji više. Govorim, daj bre, smiri se šta ti. Rekao sam ti, idi sada. Posljednji pregovori se završaju, da sam ja bio prisutan zamak u Bečaju. Duđerski.
Ja tamo kao lav u kavezu šetam, ne znam gde ću sa sobom i zovu me tamo da je završeno da potpišem i tako se završi. A kako se završila ta utakmica? Vojvodina dobila utakmicu 1-0. Dobila je 0 i Proletar je ispao tada slike. E, pošto smo... I tad sam došao, normalno došao u Partizan kao najveća zvezda i najveći transfer u istoriji tada jugoslovenskog fudbala. Oni su dali Proletaru u to vreme 30 miliona i 4 igrača. Koji su bili igrači? To je bio Golman Marković, bio Vidović, Olarević i Tošić. Aha. Ništa, Nenade, ajde da krenemo lagano da listamo ovo, znači sezona 75-6 u kojoj Hajduk brani titulu. Hajduk dvostruk je šampion i opet ima najjači tim i ide na treću titulu. Da li ste verovali da postoji klub koji može da zaustavi Hajduk? Ne, u tom trenutku ne. Mi smo bili na startu prvenstva nismo uopšte bili u kombinaciji da možemo da napravimo neki ozbiljan rezultat i da ugrozimo Hajduk. Crvena zvezda bila isto izuzetno jaka, Dinamo je uvek bio jak i uvek se tu, da li se pojavi Željo, da li se pojavi Sarajevo, da li se pojavi, ne znam, mislim, ali uglavnom nismo bili ozbiljni konkurenti za osvajanje titula. Hajduk je imao izvanredan tim, osvojio dve uzastopne titule, imao izvanredne pojedince. To je Ivić još uvek bio trener. Ivić je vodio, da. Bio trener, imali su izvanrednu ekipu i igrali su izvanredan fudbal. Ispovest Miodraga Živaljevića, fudbalera Partizana, koji se sudskim putem bori za svoja prava, ko je kriv što sam postao socijalni slučaj? Sa svega 1000 dinara minimalnog ličnog dohotka prinuđen sam zajedno sa porodicom, ženom i sinom da gladujem. Da li je moglo da se živi od fudbala u to vreme? Kako ne? Na visokoj nosi. Kako ne? I tekako. Kako je Živaljević onda dostao? Ja znam kako je Žiki mogao dostao. Dobro, se Žikiju ne treba verovati. Počinje prvenstvo i već na startu duel šampiona i vice šampiona Hajduka i Vojvodine u Novom Sadu. Jer je sezonu ranije Hajduk osvojio titula, Vojvodina je bila druga i otišla u kup UEFA. 0-0 se završilo u Novom Sadu, ovde Ivezić šutira na gol Katalinića. A evo ga intervju sa Nenadom Bjekovićem, kaže Bjeković se vratio iz armije i ponovo će predvoditi crno-bele. Za Partizan više nema vremena. Pa to je bila, to je bilo ono što se kaže, ona posljednji voz, ajde da ne kažem, posljednji voz. Da je bila ova posljednja, to je prošlo 10 godina da Partizan je osvojio. 11. To je ulazimo u 11. Jest, tako. Jest. Osvojio zadnju titulu u 65. Jest. Ono kad igrao 66. Pred kup šampiona. Pred kup igrao, da. Znači on je 64. 65. osvojio zadnju titulu. Da. Ovo je bilo 65. 10 godina je prošlo i bilo je stvarno ono, ili... Sarajevo kao vihor, Partizan Rijeka 2-0 na startu prvenstva. Mislim da ste dali gol. Evo su slike sa te utakmice. Da. Utakmica privukla posebnu pažnju mnogih prijatelja fudbala. Obe ekipe umeju da igraju za publiku. Driblinzi Vukotića, Lukavi Skoblar, Sigurni Vujković, Prodor Čohara. Penal nad Bjekovićem koji je Boško Đorđević iskoristio, prevario je golmana Rijeke Avramovića. Znači počeli ste sezonu, niste bili na spisku izvođača penala. Kasnije ste izvodili. Nisam, pa mogo, mislim, normalno je bilo da mi ne daju jer sam više promašio penala nego što sam dao. Ozbiljno? Ma da, i onda je bolje. Normalno je bilo da mi ne daju da šutiram penale. U istom kolu dva derbija, veliki hrvatski i veliki srpski derbi. Dinamo Hajduk 0-1, a vi ste izgubili od Zvezde 2-0. 7. septembar 75. Na Marakani. Kiša je padala, ali je stadion po običaju bio pun. U svakom slučaju, Zvezda furiozna na početku te sezone. Mnogi su je već videli kao šampiona. Mislim da su prvih 7 kola sve rešili u svoju korist. Svađa u kući zbog 11-terca protiv Zvezde. Tome Manojlovski, najbolji makedonski fudbalski sudija, sudio neki derbi između Dinama i Zvezde, pa sudio penal protiv Zvezda, pošto mu je sin veliki zvezdaš, naljutio se na njega. Jeste. Jel bilo taj, se znalo ko je čiji sudija? Kako ne, ma kako ne. Ko su bili Zvezdine sudije? Pa 90%. A Maksimović, je bio Partizanov ili? Ma kak, na devi. Maksa je bio, kako mu odgovara. Dobro, ja mislim da je bio Partizanov. Bio je navio za Partizan. Evo kaže, Partizan iz utakmice u utakmicu igra sve bolje. Znači, vi ste od tog 6. kola, recimo, krenuli polako. 4-0 ste dobili ovde borac iz Banja Luki. Najgrublji srećom nisu među nama. Na pitanje ko su najgrublji fudbaleri, prvoligaški igrači su napravili crnu listu. E, ko je za vas bio najnezgodniji čuvar? To su bila dva štopera i Sloboda i Stoz.
Imao sam problema i sa Mečkarovim iz Vardara. Iz Vardara? Da, iz Vardara. I Popadić, Bekov, Kabevre, to su bili igrači koji su imao. Karas je rekao jednu zanimljivu stvar, da je tražio od Gugulovića da mu pokaže žuti karton da bi izbegao Hatunu dole u Tuzli. Ste vi neki put tako zazirali? Imao sam ozbiljan problem s Hatunom, mislim. Ozbiljan problem, da. Zvezda Hajduk 0-1, a Partizan Čelik 1-1. Dakle, Čelik bio neugodan, pobedio Zvezdu u Zenici pa vama uzeo bod u na 1-a. O, da, vidi, da, čekaj, da li je tuk, jeste, 1-1, tu sam ja promašio penal, upravo. Na toj utakmici? Ja mislim da sam na toj utakmici, i na toj utakmici je bila, da, tu je bila velika proslava na stadionu Partizana, tad se promovisala himna Partizana ova. Volim Partizan crno-bele boje. To je Saša Aleks... Napisao? Ne, on je pevao tu himnu. I tad se prvi put emitovala pre te utakmice. I mi smo igrali, bili smo mnogo bolji. I kod 0-0 ja promašim, ja sam, sećam se kao danas, bio penal na jugu, pogodio sam semafor. Pogodio sam semafor i oni posle tu mog promašaja povedu 1-0. I ja sam, ja mislim da sam ja izjednačio na toj utakmici, nešto pred kraj utakmice i izvukli smo gol. Evo ga Hatuna. Hatuna, da. U dresu Slobode, da. To mu je bila poslednja sezona u Slobodi. Pričalo se kako Sloboda i Zvezda imaju dobre odnose i da će on doći u Zvezdu, ali završio je na kraju u Partizanu. Zvezda u Tuzli 0-0 samo, Hajduk Partizan 0-1. Vi ste dobili u Splitu. Da, mi smo dobili, ja mislim, Aranđel Todorović im je, ja mislim, dao taj gol. I to je izvanredan gol dao. I tu smo preokrenuli. Mi smo, inače, generalno u Splitu uvijek dobro igrali, imali uvijek dobre rezultate. Jeste, za razliku od Zvezda. Imamo razliku od Zvezda. Jeste. Mi smo više pobeđivali, imali više uspeha u Splitu nego protiv Hajduka, malte ne, nego u Beogradu. Dok smo u Zagrebu imali slabiji skor sa Dinamom, a Zvezda imala bolji skor sa Dinamom u Zagrebu. Zvezda Vojvodina 1-1, a ovde Partizan protiv OFK Beograda 2-0. Da. Ilija Zavišić, najbolji pojedinac meča, snažan šutem, trese mrežu. Partizan dokazao da je zreo za šampionsku titulu. Tim kola Partizan. Da. Evo ga, Vojvodina Partizan 1-1. Ja mislim da nisam igrao. Pa nema vas, da, ne vidim vas ovdje. Ja mislim da nisam igrao tu, tako da sam bio povrećen. To je igrao Vukan, ja mislim, umjesto mene. Vukan Perović. Ja mislim da nisam. Evo ga, Svilar u jednoj akciji, prilikom parade. Centar for Vojvodine Vučeković. Duvan auto, karte na crnoj listi, naši profesionalci ne odmaraju se dovoljno, ne jedu pravu vrstu hrane, mnogi od njih preterano puše, neumereni su u noćnim sedeljkama, satima sede igrajući karte, robuju svojim automobilima. To se danas ne radi, a? Ne, samo što se tad radilo javno. Tad se radilo javno. Ste vi sportski živjeli? Yes, yes. Nije bilo cigareta? Ne, nisam pušao. Ne. Protiv Olimpije, a to je taj gol? To je Olimpije bilo u Beogradu, ja mislim da je to pretposlednje kolo. I da je poslednje kolo... Ne, poslednje. Pošto je poslednje kolo u sezoni bilo u Ljubljani. A ovo je pogodak sa utakmice Partizana Olimpija koja je Partizan omogućao da osvoji titulu jesenjeg šampiona. Zavišić je centrirao. Da, Lanoviću glavom dajem da na centar šutu, ja mislim... Zavišića. Zavišić, da. Jeste. A pre te utakmice mi smo... Da, ja sam već u novembru mesecu Bayern iz Mihana je bio da me gleda, da me pratio me. U januaru mesecu oni su prodali Gerd Millera, tada je počeo da se igra futbol u Americi i otišao je Beckenbauer i sad treba da ide i Gerd Miller. I mene su preporučili Bayernu i Bayern je gledao nekog utakmica i Bayernu sam se ja svideo i... Gledali su i u Podgorici. Pre Podgorice je bio dogovor i završeno bilo da ja pređem u Bayern. Partizan je bio zadovoljan sa uslovima koje je dobio, ja sam bio zadovoljan sa uslovima koje dobijem i ja sam posle Podgorice, posle utakmice u Podgorici, gde smo mi dobili 1-0, gde sam ja dao ovo po jednom izuzetno lošem, teškom terenu. Evo piše ovdje, Dietmar Kramer, trener minhenskog Bayerna, prvaka Evrope. Jeste bio. Oni su došli privatnim avionom da gledaju tu utakmicu i da ja idem za Minhen da završimo lekarske preglede. I da završim lekarske preglede, da potpišem i da se vratim da odigram tu zadnju utakmicu protiv Olimpije za Partizan. I onda je počeo
da se vrši pritisak na mene od strane igrača, Tome Kalop trenera, Zorana Miladinovića trenera, da ne igrača, da ne idem, da ostanem, jer do tada, kad je god Partizan osvojio jesenju titulu, ne samo Partizan, bila je praksa, neko nepisano pravilo, ko osvoji jesenju titulu, ko osvoji jesenju titulu, on osvaja i prvenstvo. Ja sam normalno, ajde, pod tim pritiskom, razmišljao, i tu smo ostali da spavamo i došli smo u hotel gde treba da spavamo i tu su bili ljudi iz Bayern. Čekaju da idemo da pakujem se u avion i da idemo za njih. I ja sam im prišao, Ljubi Barinu, i koji mi rekao da ja sam odlučio da ne idem. Ljudi nisu mogli da veruju, gledaju, ne mogu da veruju. da odbijam Bayern, ja sam rekao, ljudi, jer je bila priča. Imat ćeš ti u junu bolju ponudu, Bayern će biti u junu, doći će oni potrebi u junu, da mi osvojimo titulu, nismo osvojili 10 godina. Jesenji prvaci, kad smo god bili jesenji prvaci, bili smo prvaci, nemoj ovo da propustiš. Ja sam prelomio. I ubede vas. Prelomio sam i ostao sam. Evo, Kramer kaže, obratio se vama i kaže, vašim igračkim kvalitetima ja sam zadovoljan i da je samo to u pitanju bilo bi lako. Ja čak ne sumnjam u to da ćete vi da se uklopite u moj tim, ali ja od vas hoću više da vučete igru moga tima, da ste glavni pokretač moje navale, da je trgnete iz letargije. A piše da ste tad imali i ponudu Anderlehta. Posle sam ja bio 7 dana u Briselu, dana nekog kod Anderlehta, ali Anderlecht je trebao da... Tada nisi mogao da imaš više od, ja mislim, od 2 stranca, bez obzira kako je bilo ovo. I Anderlecht je trebao da proda ne znam kog stranca da bi mene angažovali. Nisu uspeli da ga prodaju i onda to je propao taj transfer. Mada ne bi ja otišao ni u Anderlecht. Ja sam bio odlučio da ostanete po svaku cenu. Da ostane po svaku cenu. I završna tabela jesenjeg dela prvenstva. Partizan jesenji prvak sa 25 bodova, Zvezda druga 24, Hajduk 23, Dinamo 22. Dakle, svi smo tu. Jeste, Velež je peti, pa onda Vojvodina, Borac, Olimpija. Evo ga tim jesenjeg šampiona. Kozić. Jeste, tu je sliku. Da, ja tu sliku imam ovde, da, mada, da. Eno je gore, da. Da, tu nema, da. Kozić, Tomić, Arsenović, Đorđević, Đurović, Ivančević, Bijeković, Zavišić, Todorović, Vukotić i Kunovac. Da, da, ne znam da... Koga nema? Tu je Vlada Pejović, fali nije... Da, nema Pejović. Arsenović Masni nije toliko puno odigrao utakmice, nije on bio... A to je baš ona slika, jeste? To je baš ova slika, da. Jesen je šampion. I na startu proleća, Partizan protiv Dinama. 16.000 ljudi na stadionu JNA, iako je bio pravi kijamet. Evo, na ovoj fotografiji, kaže, zbog snega ne može da se identifikuje ko je igrač Dinama koji pokušava da zaostavi Iliju Zavišića. Zvezda je dobila Rijeku sa 2-1. Blistalo je levo krilo Zvezde Srba Stamenković, a evo tih fotografija sa meča Partizan Dinamo, tu ste odigrali jednu spektakularnu utakmicu, vi lično. Kaže, ako bi između mnogih dramatičnih i spektakularnih momenata trebalo izabrati najdramatičniji, najspektakularniji, onda je to prvi gol Nenada Bjekovića koji će svakako ući u anale Partizana. To je bio volej kakav je davno nestao sa naših terena. Evo, to je ta akcija. Sorry, to je taj šut. Da. Ovo se sveti. Po pozama igrača se vidi da je gol bio spektakularan. Jest. I mislim da ste dali i treći, dali iz penala ili 3-0, Dinamovi igrači su pogrešili, lopta je došla do Bjekovića i strelac Partizana je bez većih teškoća postavio. To je bio bolje od penala. Da. Da bi bio penal, možda bi promašio. Evo ga, Ivančević pruža pomoć, ja mislim, Boniću. Da. Ode na snegu, ali isto. Hajduk je kiksnuo na startu proleća protiv Vojvodine 0-0 u Splitu. I vi tu bežite sada Hajduku 3 boda, Zvezda vas prati u stopu. Zašto nestaje vole, evo ste vi ovde. I ovde ima jedna vaša izjava. Kaže, jedan od golova koje sam dao volem je onaj protiv Arsenala, pred moj odlazak na odsluženje vojnog roka. To je bila prijateljska utakmica 74. Na JNA. To je bilo, da li je to bio... povodom rođendana Partizana oko 4. oktobra ili tako nešto. Moguće. Jeste, jer ja sam posle toga otišao na odsluženju vojnog roka. Da. I tu. Dobili ste ih 1-0. Dobili smo 1-0 tim golom kojim sam ja stvarno bio izuzetno efektan i atraktivan gol dole na jugu, sećam se.
da su svi igrači Arsenala stali posle tog gola i aplaudirali kad smo se mi vraćali ono prema na centar. Da. 30-29, Hajduk budućnost 2-0, prati Hajduk i dalje u stopu. Hajduk ne odustaje od titula. E, onda sledi večeti derbi, drugi u sezoni, Zvezda na čelo posle tog derbija. Zvezda dobija 4-1 na našem stadionu. Jeste, kaže, slika dovoljno govori, raspoloženje Milićevića i Ćirića, trenera Zvezde. Jeste. Oni su nasmejani, a sa druge strane Kaloperović, Miladinović i Atanacković vrlo smrknuti. Jeste. Samo da vidim ko je dao gol za Partizan. Ja sam dao. Jeste vi dali, ali tako? To je bilo već 3 ili 4-0 kad sam ga dao, taj počasni gol. Da. I ni sam ne znam kako sam ga dao. Što? Onako je bilo neki, ono, mi smo tada to zvali kao otpadak, nešto se odbilo, ja sam uklizao i gurnuo u jedno uško. E, evo ga Partizan Hajduk. Šta se desilo na toj utakmici? Moć Hajduka ili vaš prekid filma? Ne, mi smo ovdje ušli u utakmicu izvanredno i mi smo u prvih 10-15 minuta imali do, ja sam imao 2-3 100% šanse. Međutim, Ivanča je tada imao loš dan, izuzetno loš dan, primio Buljan. Ja mislim da mu je Buljan dao dva gola sa jedno 40 metara, iz kruga, maltene, sa centra. Uh-huh. Buljan je dao jedan, Žungul dva, Đorđević i Jerković. Da, oni. Kako su prešli centar, kako su šutnuli okvir gola, mi smo primili gol. A mi smo promašili, da to je nešto neverovatno. I zato je publika ostala posle utakmice više od pola sata, niko nije napuštao stadion, nije mogao da veruje da se tako nešto moglo desiti. Jer smo mi apsolutno dominirali na utakmici i mnogo odigrali, možda i najbolju utakmicu u celom prvenstvu, u celoj toj sezoni. Ali kažem, ja sam, bez obzira što kažem, Ivančević da je primio, stvarno je imao loš dan, mada sam i ja isto promašio na početku, da sam ja otvorio utakmicu kako treba i šanse na koje sam imao, bila bi sasvim druga situacija. Da, evo ga Žungul 1-0, evo to kada Ivančević prima... Ma da, sa, od Buljana, verovatno, sa 40 metara. Jeste, kaže Buljan u stilu Didija, brazilskog reprezentativca, pa 3-0 Đorđević. Kako su krenuli, da. Tu je Toma pogrešio, Toma je, ja mislim, Gajici Đurović je dao striktno da čuva Borišu Đorđevića, rekao mu tvoje Boriša i ti nemoj da ništa te drugo ne interesuje. Uh-huh. I ovaj Boriša mangup, dripac, odvede Gajicu, ode na maltene, vodio ga na atletsku stazu da se umiva, Gajica Đurović stoji pored Boriše, pored njega dok se ovaj umiva. I tu iskoristi Jurica koji je tada stvarno ulazi u vrhunsku formu. Mislim, otvorili su nas, mislim, naivno. Jurica je dao za 4-0 i slobodnog udarca, to je bila njegova specijalnost. Specijalnost slobodnog udarca. Da, prekidi. 5-0 Đorđević, 6-0 Đorđević i onda Bijeković kaže za počasnik 6-1 i za ostanak u trci za najboljeg strelca. Pretpostavljeno je to u tom trenutku bilo najmanje bitno. Najmanje, oni su da, nisam ni razmišljao. Da. E, a ovdje se kaže ono što je vredno pažnje s ovog zaista velikog derbija jeste publika. Na stadionu JNA bilo je oko 60.000 navijača, 60.000 navijača. Jeste. Kad nisu bile stolice, tad je moglo da stane i 60.000. Da, kad je crno-beli brod počeo da tone torpedovan udarcima Žungula, Buljana, Jerkovića, Đorđevića, publika je razvila crno-bele zastave, pevala, skandirala i aplaudirala majstorskim akcijama Hajduka. Jeste. Partizan 40, Hajduk 38, dva boda više imate od Hajduka. I tu prvenstvo ulazi u uzbudljivu završnicu. Gol razlika je odlučivala, je li tako? Gol razlika. Da, ali ste imali slično. Vi 46-23, oni 43-20. Hajduku je trebala pobjeda u toj zadnjoj utakmici. Da. Da, još nekih 5 kola do kraja. Debitant Boriša Đorđević. Bio je te sezone dobro? Izvanredan. On je trebao da dođe u Partizan i mi smo očekivali da on neće toliko, mislim, a on nam je najviše problema. Zadavao. Da. Uh-huh. Znači, bilo bi malo nezavršeno da dođe u Partizan, da potiše za Partizan. I ni dan danas mi nije jasno šta se desilo da bi da je otišao za Split. Hajduk Borac 3-0, Sarajevo Zvezda 2-1, Zvezda gubi na Koševu i vjerojatno otpada iz trke za titulu, a vi gubite u Tuzli. I sad je 40-40. Tačno. Ali, da. Ste igrali to u Tuzli? Kako ne? Da. I mislim da li je Tuzla posle te utakmice
sad ćemo da vidimo. Uh-huh. Ja mislim da je ona išla u Split i da je u Splitu isto tukla Hajduk. Tukla Hajduk ili igrala naš. Uglavnom da nas je ona ostavila u trci. Znači oni su lomili prvenstvo. Oni su lomili, jeste. Mi smo izgubili, znači mi smo izgubili u Beogradu od Hajduka. Da. I otišli u Tuzlu i izgubili u Tuzlu. Partizan Vojvodina 5-2. Ako između nekoliko junaka utakmice treba izabrati pravog, onda je to nema sumnje Nenad Bijeković koji je dao 3 gola za Partizan. Nažalost, ovaj vrsni igrač i strelac uskoro napušta svoj klub i odlazi u Holandiju. Partizan se dogovorio sa Aze Alkmarom već u martu, aprilu mesecu da ja pređem u Aze Alkmar. Aze Alkmar se tada pojavio, ušao u prvu ligu. Uh-huh. I Lazar Radović je tada bio posrednik, on je dugo igrao u Holandiji i bio predstavnik Philipsa za Jugoslaviju i oni su preko njega napravili taj kontakt. Uh-huh. Kunovac je srušen u 16-tercu Vojvodine, Gugulović je pokazao na belu tačku, a Bjeković je bio siguran egzekutor, Purać u jednu, lopta u drugu stranu. Utakmica samo što je počela kad je Bjeković utrčao, primio loptu, ali ne u ofsajdu kao što su mislili novosadski fudbaleri, došao do Puraća kome je jedino preostalo da ga sruši. Bjeković je izveo penal i lako zatresao mrežu. Lep povod, utakmica protiv Budućnosti na stadionu JNA. Oproštaj od Nenada Bjekovića. Da, to posljednje. Da, to je bila moja posljednja utakmica u dresu Partizana. Događaj u Fudbalskom savezu Jugoslavije potisnuo su drugi plan, čak i finiš prvenstva koji je veoma dramatičan. Vodeći timovi Hajduk i Partizan i dalje pokazuju da su zaista najbolji, da će jedan od ova dva osvojiti titulu. U nedelju, u pretposlednjem kolu, Hajduk je na svom terenu deklasirao Sarajevo sa 4-0, dok je Partizan također kao domaćin savladao Budućnost 3-0. I tu se konstatuje u jednom članku da su iz Partizana odlazili mnogi veliki igrači, a da niko nije imao tako lep i prijatan oprošte kao Nenad Bjeković. Da, bilo je. Volili su vas i ljudi u klubu, jest, i navijači. Jeste. Što je bilo nezaboravno. Odluka u poslednjoj sekundi. Dolazimo do Ljubljane. Jeste. Dakle, Hajduk igra na Karaburmi poslednje kolo, a vi protiv Olimpije od Ljubljane. Jeste. Ajmo malo, je li bilo tenzija u oči utakmice? Mnogo navijača Partizana je otišlo u Ljubljanu. Čeka se sećate ovako, šta vam je najdraže? Mi smo otišli u Ljubljanu, što nije bilo baš pametno, otišlo još u petak, jutarnjim nekim avionom. I bili smo tamo maltene petak ceo dan, subotu ceo dan. A utakmica u nedelju? A utakmica u nedelju, posle podne, da li je to u 4-5. Ima taj gol i gore. Aha. Da, eno ga tamo. Mi smo se tamo dosađivali u Ljubljani. OFK Beograd je čekao Hajduk. Jeste. To je treća sezona za redom da Hajduk igra posljednje kolo protiv OFK Beograda i dva puta pre toga je pobeđivao na Karaburmi i uzimao titulu prvaka Jugoslavije. A kako to je? Su se žrebali tada oni takmičarski brojevi? Uvijek brojevi, padne Hajduk. Da, padne tako. Broj koji se, kako se završi, verovatno kad si prvi na tebe, sad ne znam te detalje kako, ali uglavnom. Neverovatno je da oni igraju da tri sezone za redom, posljednje kolo sa OFK. I svaku sezonu su oni završavali lagano utakmicu na Karaburmi. Mm-hmm. I tu se tada bila neka priča da su oni imali te neke posebne odnose i da njima nije bio problem ta Karaburma. Međutim, te godine je stvarno, imali su tada, bili su ljudi koji su imali izvanredne odnose sa ljudima koji su tada bili vodeći ljudi u Partizanu, mm-hmm, i oni su napravili dogovor da igraju pošteno. Da se odigra utakmica pošteno. Hajduku je trebala pobjeda i Hajduk je prvak. Mi možemo da pobedimo, možemo da radimo što hoćemo, samo ako Hajduk pobedi, oni su prvaci države. I oni su, mi smo, kažem, otišli malo tamo ranije, imali smo tamo dosta fudbalera koji su iz Srbije, iz naših krajeva i očekivali smo da ćemo tu nešto malo da ih animiramo, da ih nešto malo opustimo. Tad je bio onaj čuveni u subotu večer, onaj boks meč na Zvezdnom stadionu, Mate Parlov za titulu prvaka. Jeste, ja mislim da je to bila subota, u nedelju je bila ta utakmica, da smo mi svi zajedno gledali u hotelu, sada je tamo igrali karte, osjeđivali se. I znam da sam jedini ja u tada navio, svi su htjeli da me skalpiraju, da sam navio za ovog, ja nisam navio za Parlova, navio za Italijana. Što? Pa ne znam, ovako, volao sam ovim, bio simpatičan, lebio da sam zvonalo. Da, da sam ja. Bliže se utakmica? Bliže se utakmica i tenzija. Prave se kontakti,
Zaviša kum sa Dalanovićem, Zaviša ne može da igra, ima žute, žute kartone, ali je na, sa nama tamo da bi... Da bi uticao na Dalanovića. Da bi uticao na Dalanovića, priče. Da li ga zvao? Kako to bi? Mi mislimo da će to, međutim vidimo, utakmica treba da počne, počeli što se dešava, ja sa Dogac, Doganđić bio, oni su došli, mi ste tu, niko se nama ne javlja, Toma je imao tu neku priču, foliranje, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, bit će to u redu. Ovi su, kaže, ljudi došli iz Beograda, Hajdukovci, bili u Beogradu, nisu ništa završili, došli, doneli 30 miliona dinara, bacili na masterski sto. Olimpiji? Olimpiji. Ko je kriv? Počinje utakmica i vidim ja to rat, to, ne, to nas sve liči, ne liči. A tada dolazi, na tu utakmicu dolazi, ja pre te utakmice imam kontakte sa Nicom. Vlatko Marković, trener Nice, Škija Katalinski igra u Nici i Vlatko hoće mene da dovede pošto po tu Nicu. Predsednik Nice dolazi na tu utakmicu i posle te utakmice ide na Krk jer je svake godine letovo na Krku. Da gleda tu utakmicu. Međutim, na toj utakmicu nema šta da vidi. To nije utakmica, to na sve liči, samo na viličinu utakmicu. To je rat, to je... To... Jurnjeva po terenu. Jurnjeva po terenu, to je udaranje. Oficijalni spiher saopštava, na primjer, u 25. 30. minutu da, da Hajduk vodi 1-0 na Karaburmi. Ovi sa klupe, lažu, nije istina, igrajte, 0-0 je i tamo. Maksa ne svira klasičan penal na Moci prvo polovreme, klasičan penal. Gajica Đurović počinje da igra, počela utakmica i Gajica Đurović počeo da igra da... Gajica Đurović znao se, može da igraš ako imaš svoju igru, uđeš oštar, udaraš... Gajica počeo da mi da ne sme nikog da pipne, ne sme da pipne niko, počeo nešto da glumi, ja mu priđe i kaže čekaj bre, da letom šta radiš, jesi normalno? Rekao mi Maksa da će me isključiti ako bilo koga pipne. Ja govorim, daj bre, pusti Maksu, igra, ja ti garantujem da te neće isključiti sve mu igre. I dobro, i to se igra, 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 ne može. Oni svi pozadi udaraju, nema futbala. Drugo polovreme, ponovo polovinom drugog polovremena saopštava oficijalni spiker 2-0 na Karaburmi za UFK Beograd. Stoji laže. Laže, mi se okrećemo na klup, okrećemo se klupi, ovi svi na klupi, lažu, igrajte, ne... A šta stvarno lažu? Pa lažu, stvarno... Prvo nisu lagali. Lagali su i tada su lagali, i tada je bilo 0-0. Ne znam ko je pobio tamo, pošto tamo je bilo 1-1, tako? 1-1, da. Lažu, igra, igra se gotovo, već ne možemo ništa. Ne možemo. Dalanović brani, ja mislim da je 10 dobio, te su bile one ocene, ja mislim da je dobio 10. Fino ga ispoštovao. Ja samo sebi u glavi vrtim, ubiću Zavišu posle utakmice. Fino ga ispoštovao, da. Ubiću kuma posle utakmice. I ističe 90. I ističe 90. Idete tu, traje, i Maksa vata da svira kraje. Bio je onaj radio reporter Tomić, Ivan Tomić, Ivo Tomić iz Zagreba. On je prinosio tu utakmicu. I njemu je posle utakmice bilo zabranjeno da ide u Split. Ozbiljno? Da. To je živa istina, jer je čovjek prenosio, objektivno, realno prenosio utakmicu. I da je da dva penala na Moci Ugodiću nije svirao Maksa. Jedan je prvo polovreme, jedan drugo polovreme. On je objektivno prenosio utakmicu. Što vi u Splitu nisu mogli da mu oprosti. I sad, i posljednji, ne znam šta, kod klupe, ako sad se sećam, izbaci se lopta u aut, i Ivanča istrči sa gola, i je Maksa, ja stojim pored Maksa i kažem, Maksa kaže kraj, ja kažem, Maksa, molim te, pusti još ovo. E, ste imali predstavu koliko je otišlo posle 90. Pa nisam. Mi smo počeli kasnije utakmicu, Ljuštica bio trener, pa se Ljuštica opraštao, to mu bila posljednja utakmica, pa su oni njemu tu donosili poklone, slike, cveće, opraštanje od Ljuštice. Mi krećemo sigurno 5 minuta posle Karabu, ali sigurno. I zato ispada da je to utakmica trajala, i kažu, trajala bi do sutra, do ujutru, da ja nisam dao gol. I Maksa stvarno hoće, ja ga na Maksu, molim te, pusti još ovo. I on će izvadi aut, ja mislim do Đurovića, Đurović daje Nenadu Stojković. I Nenad Stojković, jedno 30 metara, da vidi, hoće da šutira. I Moca stao, ovako stoji pored mene, levo od mene, i poče da viče na Nenada, što mu ne da loptu, zašto šutira.
ja u jednom trenutku samo vidim meni lopta u nogama. Ja ne znam. I ja se instinktivno okrenem i hoću da šutnem, da ono da iz poluokreta da je šutnem, da međutim ja da sam šutnuo kako sam ja želeo, da kako sam zamišljao, meni je da Lamnović već bio legao, ušao u šut. Međutim ja loše šutnem, zarijem kopačkom za zemlju. I tako ne izvedem udarac koji sam ja želeo da izvedem, nego kako sam zario u zemlju, lopta ono po zemlji, cap, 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 ispod Dalanovića, op, i uđe u gol. To su ti detalji, kažem, najznačajniji trenutak proteklog šampionata. Igrao se 90. minut, izgledalo je sve završeno, gola do tada nije bilo i svi su već smatrali da je Hajduk šampion. Međutim, Bjeković stupa na scenu, najbolji strelac prvenstva, spretno je šutirao pored izvanrednog Dalanovića i taj gol je odlučio kome će pripasti titula prvaka. Evo vidi se ovdje ova zemlja koju sam ja, ja mislim da se vidi, da vidi se ovdje da je ono što sam ja zario u zemlju i ispod Dalanovića lopta prođe i uđe u gol. E kako je lopta ušla u gol? Sudija Maksa nije stigao ni da svira ništa. Što kaže nije se kretalo sa centra. Ma kakvi, što kaže Toma Kaloperović, oni pričaju gluposti. Oni da su se žalili da utakmica nije završena, da su navijači prekinuli utakmicu, jer je tog trenutka, tamo su tribine sa tri strane. Samo se pala ograda sa tri strane. I jedno 3000 ljudi je utrčalo. Ušlo na tebe. To je bilo nešto neverovatno. Mi smo jedva izvukli žive glave. Jedva. To je bilo strašno. Ali to su većinom bili vaši navijači. Sve Partizanovi navijači. To je bilo strašno. Mi kad smo došli u Beograd, Špalir, prvo nas, Surčinu je bilo preko 1000 ljudi na nas dočekali. I Špalir je bio od Surčina. To je bila priča kao Josip Broz Tito kad se vraćao sa nekih, ono, to je bilo moralo da se napravi Špalir od aerodroma kroz Beograd i kuda će onda proći. Bio je Špalir sa jedne i za druge strane, tad nije bio autoput, bio na jedan put, navijača do našeg stadiona. Gde smo mi sa aerodroma došli na naš stadion i gore na, u našem restoranu, gore na Spratu, imali proslavu te titule. Evo ga Toma Kaloperović na ramenima navijača u Ljubljani. Dakle, konačna tabela Partizan 50, Hajduk 49. A ovdje je zanimljiva scena na Karaburmi, šta se dešava u vreme utakmice. Da, tamo završena utakmica. Tranzistor je stradao, kaže utakmica na Karaburmi, OFKA Hajduk 1-1, bila je završena, ali niko nije napuštao stadion. Čekali su kraj meča u Ljubljani. Posetioci na Karaburmi okupljeni oko tranzistora i tu se sad vide potpredsjednik kluba Burazin, fudbaler Buljan, član uprave Kolnago, generalni sekretar Škrbić, igrač Muženić, prate poslednje minute odlučujućeg susreta. Kada je u 90. minutu Bjeković dao pobjedonosni gol i donio titulu Partizanu, generalni sekretar Hajduka Škrbić je bacio tranzistor i razbio ga i evo slike razbijenog tranzistora. I tamo dalje, tamo su bilo dosta navijača Partizana, ni oni nisu mrdali sa tribina, čekali su i oni da Da, čuviš šta će se desiti Ljubljani. Čekali kraj. Da Partizan te godine nije osvojio tu titulu, Partizan je tada okrenuo sve na svoju stranu i od tada je krenula posle tih sušnih 10 godina, krenula je ponovo ekspanzija i osvajanje trofeja Partizana. I da nije osvojena ta titula, ja mislim da ko zna šta bi se desilo sa Partizanom. Da upišemo igrača Partizana, da kažemo par reči o njemu, pa da se posvetimo reprezentaciji. Koga ćete iz Partizana? Čekaj, koliko mogu iz Partizana? Možete na kraju i više, ali za sad samo jednog. Sad stavite samo jednog. Evo, na primjer, golman Ćurković. Okej, upišite. Da, i on je davao puno lepih izjava o vama u to vreme i pre nego što ste prešli u Partizan. Da. Mnogo vas je cenio i poštovao. Ja njega kao golmana, bio je legenda u Francuskoj, u Partizanu, normalno, bio dugo godina kapiten. Ja sam, kad sam prešao u Partizan, njega zatekao kao kapitena, čak što više bili smo i dok on je otišao u Francusku u Cimeri.
Cimeri, jer je on bio do tada cimer sa Brankom Rašovićem. Rašović je otišao i on je ostao bez cimera i ja sam se samo priključio. I ne, bez obzira na to, izuzetno ga cenim kao golmana, kao čoveka i kao vrhunskog golmana. Što je to na kraju i jedno i drugo i pokazao i pokazuje. Imao je od koga da nauči golmanski posao? Kako ne. Nasledio Šoleta? Nasledio Šoleta, imali je izvanrednog trenera, Čikacu Biđu Atanackovića. Tako da, mislim, Ćurković mi je tu, bez obzira što sam, kažem, imao i u Nici izvanrednog golmana reprezentativca Francuske koji je bio u to vreme, Baratelija, u reprezentaciji izuzetno i Pantu i Vukičevića i bilo izvanredni golman, ali dajte, opredelio sam se Ćurkovića. Vukičeviću ste dali najlepše gole, mislim, u karijeri, neki voleom, to ste bili u Proleteru. Dao sam u Proleteru Vukičeviću Makazicama sa 16 metara, fantastičan gol njemu. I isti takav gol sam dao Knezu Radički iz Niša, isto u Proleteru, u dresu Proletera. Ista dva gola sam praktično skoro dao, jednom i drugom. Ćuro je jako onako obrazovana, harizmatična ličnost i u to vreme dok je još bio golman, bavio se, ne znam, i novinarskim poslom, pisao izveštaje. Jeste, poseban Ćuro je poseban. Moglo bi se mnogo toga pričati o Ćuretu i obrazovan, miran, uvek je voleo 10 puta da meri, jednom da seče, nikad nije, uvek je bio spreman, staložen da i u najtežim situacijama da nađe kompromis, da nađe neko izlazno rješenje, da to bude sve kako treba, da tako, okej. Kako je došlo do kombinacije sa Nicom? Ko je još od klubova bio zainteresovan? Sad pojavila se Nica, Vlatko Marković je tražio, Šikija Katalinski je bio tada već u Nici igrao godinu dana, Musema je bio sa Škijom u Nici, Musem isticao ugovor i tražio je centrafor i samo su Vlatko Marković i Škija mene su hteli. Pozvao me menadžer tada od Vlatka Markovića, Naletalić, ja mislim da je Nale bio, da. I rekao mi da je Nica zainteresovan, da hoće Vlatko Marković, pošto da li sam ja zainteresovan. Ja sam baš Ćureta tada već bio u Saint-Étienne i bio legenda. I pitam Ćureta, Ćure, imam ponudu Nice, šta misliš, šta jesi normalan? Ponudu Nice? Ja kažem da. Pa kažem mu da razmišljaš. Pa da šta znači igrati u Nici, šta znači živeti u Nici? Si normalan. Ako ti daju ko ti god daje, duplo više prihvati, da se na tvojom mjestu prihvati u Nicu. Ja kažem, ne daju mi naprotiv, Nica mi daju duplo više nego ovi, ali, ma kažem, bez obzira, kažem, i tad sam presekao i prihvatio da idem za Nicu. Nica je sezonu pre nego što ćete vi doći, ja mislim, bila vice šampion. Jeste. Druga u prvenstvu. I onda ti godina su vladali, pored Saint-Étienne, Monaco, Nant. Jeste, tu je, Monaco je krenuo da, tu je bio Saint-Étienne, Nica. Nant je uvek bio Nant. Uvek je bio Nant. Lyon je uvek bio Lyon. Monaco, ja mislim, uzeo titul te prve sezone kad ste vi došli. Da, moguće. I mi smo imali izvanredan tim, izvanredno i... Ali je to već bilo, bili su već prezasićeni, to su već bili igrači koji su 4-5 godina u Nici i već su bili u godinama. U Nici su ti tada, Nica vodila jednu lošu politiku, kupovala je uvek igrače, izvanredne igrače, ali igrače na kraju karijere, u 29. tada se igralo do 32-33 godine koje je igurao. I onda su svi igrači koji su bili pri kraju karijere, koji su im bili i značili nešto, svi su bili raspoloženi da dođu u Nicu. Nije Nica morala ni da ih traži, sami su se nudili da dođu, da završe karijeru, da žive na Zurnoj obali. Mi smo te dve godine, kad sam ja došao, bili gore u vrhu tabele i uvek smo bili u borbi za vrh. Jedne godine smo igrali finale kupa i izgubimo od Nansija, gdje nam Platini dao, tada je Platino ne bio, poslije toga je prešao u Saint-Étienne. S tog finala ja sam imao ugovor još godinu dana. I kad smo se vratili u Nicu na večeru, predsjednik kluba i gradonačelnik su bili na večeri, pozovu me za njih osto i ponude mi da produžim ugovor još 3 godine. 3 godine? Da. Ali ja već se šuškalo i po novinama pisalo kako prodaju ovo, prodaju Baratelija, prodaju Adamsa, prodaju Žuva, prodaju Gijuva, prodaju Ika.
Oni, ma kakvi, niko neće da ode, svi će da ostanu. Mi imamo ambicije, moramo da budemo prvaci. Ja kažem, ja tu večer potpišem odmah ugovor i sutradan dođem u Beograd, gdje smo imali odmor. Po 3-4 dana ja dobijam, čitam, prodali Baratelija, golmana, prodali Adamsa, prodali Žuva. Ostao praktično, da skratim, ostao Katalinski, Jean-Marc Guiu i ja. Dobro, do duše, to na stojica su bili ono kostur okosnica, tima, okosnica i bili smo stvarno... Ali evo, ja se vratim, mladi igrači, nas trojica, ok. Prva prijateljska utakmica protiv Serveta, mislim, igramo u Nici i Škija doživi tešku povredu, ukršteni ligament. Godinu dana auto ostaje, Guiu i ja. Sa klincima se ja znam. I tad počinje ono teška borba. Ja dobijam ponudu od Strasbura. Strasbur je tad bio prvak države, bude prvak Francuske. I to da treba da bude drugi najveći transfer u Evropi. Međutim, gradonačelnik koji mene obožavao, Jacques Medicin, koji su njegova porodica stoji nešto godina, su gradonačelnici bili Nice i tako dalje. I mi je rekao, prodate Nenada, onda zaključajte. Klub. Ima lep naslov, kaže, kada Bjekovića udare i Nicu zaboli. Vi ste za taj period u Nici stekli status najboljeg igrača Nica u istoriji kluba. Koji vam je najdraži gol? Pa da, u Nici dosta sam davao golova. Dosta golova sam davao i... Mislim, ja postavu uvijek ponavljam, ja ne mogu, meni je svaki gol podjednako drag. Ja lično mislim golgeteri, pravi golgeteri, tako razmišljaju. Ne prave razliku, dobro, hvala Bogu, kad dam zvezdni gol, mislim, ali isto se radujem, isto sam sretan kao da dam čeliku iz Zenice ili u Francusku ako dam. Voliš da daješ golove, volim da uživam u tome i lepo mi je. Davao sam dosta golova tamo. Bilo makazica nekih? Pa bilo i makazica. Imao sam izvanredan odraz. Davao sam dosta golova glavom. Imao jedna slika gdje sam Ćuret u Sentenu, jedno 20 centi iznad glave, skočio i dam u gol i sudija svira faul. To su novine, to je bilo strašno. Tad bila borba između Sentena i Nice. A Senten ipak imao... Nicu nisu voleli. Nicu su kao što danas ne vole Paris Saint-Germain, niko u Francuskoj. Tada Nicu niko isto nije voleo. Nicu su zvali milioneri. I svi su, nismo imali, nisi imao neke klubove prijatelje gde, znaš, kao, kažem, kao sada Paris Saint-Germain. Čuro je reklamirao taj faul ili? Čuro, da, normalno, vrisnuo, pao, ja ga nisam pipnuo, to su novine, to je televizija, to su bili snimci, pipnuo ga, ja skočio sam imao 20 iznad njegove ruke i spustim loptu u mrežu. Da li sam Olji dao? Dao. Pokojno Petrović je dao tri komada, igrali smo protiv Bastije. Ja sam dao, 3-3 smo igrali, ja sam dao 3 gola, Johnny Rep je dao 3 gola za Bastiju. Da, i onda su novine ono pisale, Bjeković, Rep, 3-3. Dao sam dosta gola. Sa Oljom ima sjajna fotka, ali iz derbija Zvezda Partizan, ono kada mi je rukom prosto zaklonio lice. A ima isto, bila je dobra fotka isto, ali to su naše novine premele, Srbi se tuku. Ili Jugosloveni, ne mogu se sad, moguće Jugosloveni. Jer utakmice Nica i Bastije su bile, ne ovo što sad kažu, visokog rizika, to je blaga reč. Nas su i pred utakmice Nice, kad Nica, Bastija, cele te nedelje pred utakmicu čuvali ispred svakog kuće, stana gde živimo, bila policija. Naprimjer, Marku Guiu su digli lokal u vazduh pred utakmicu. Na toj utakmici dođe do tuče. Olja je napravio frku neku, ne znam sa kim, ja mislim sa Toko, imao sam jednog crnca Toko, ja mislim da je Toko vada dao im neki duži for, Olja je bacio mu se u noge i on zakačio, Olja skočio i sad ovi naši isto jedva čekaju. I tu Škija i ja jedino, ja utrčim, zašto da uhvatim Olju?
I oni, kako sam ja volio da mu ne dam, oni napišu kako se tučemo Olja i jaje. A Olja i ja bili stvarno veliki prijatelji. Da nastradate kao ovaj egzum sada, da baš razvojate, a jest, baš, izvučete najdeblji kraj. Baš tako, baš tako. A izvucite igrača Nice za top 11. Pa dobro, katalinskog obaveza. Okej, okay. Nek bude za sad katalinski, pa ćemo posle možda još Škija. Družili ste se i porodično. Njegova je žena, ako se ne znam, Francuskinja, i onda vam je pomogla onako i oko jezika. I oko... Da, on se posle godinu dana kad sam ja došao ženio sa Režan Francuskinjom, koja je radila u kabinetu kod našeg fizioterapeuta koji su vodili klub. Ja na trećem, na četvrtom spratu. Onom praktično živjeli smo u jednom stanu. Ili smo kod njega, ili smo kod mene, ili bili smo kao jedna porodica. Mnogo dobar igrač. I u Želji je napravio sjajnu karijeru. Sjajnu karijeru za reprezentaciju, igrao sjajno. Ma, ono, kako bi kazali, ono, naški ljudina, baš ljudino čovjek. Aha. Ljudino čovjeka i nije baš lepo završio, imao je te probleme sa Režan, sa ženom, sa decom, čerka mu umre, onda posle se razboli, desi mu se to što mu se desilo. Aha. Nije zaslužio tako da završi. Da. Ostao je u analima jugoslovenskog fudbala po onom golu, je li tako? Tako je, onom golu u baražu. Da, u Frankfurtu. U Frankfurtu, da. Proti Španac. Eto, Škija nam je možda lep šlagvort sada za prelazak na priču o reprezentaciji. Te vaše prve utakmice za reprezentaciju za tim su bile protiv Švedske i protiv Brazila. I na obje ste dali gol. Da. Ja ne znam, ja mislim da je to što se dao golove za reprezentaciju. Nije, dali ste posla ovim prijateljskim? Da, dao sam, da. Poljacima? Ja sam odigrao, ne znam, neko kaže, po nekim statistikama, po mojoj je 24 utakmice, negde po ovim statistikama 23 kao da sam odigrao. Ja 24, mislim, da. Ja mislim 24, da. Mogao sam mnogo više, međutim, šta znam, nekako sam imao taj, tu si, neka ga tu može da igra i levo krilo, tad je ono bilo i levo krilo, možda igra i desno krilo, možda igra i centar fora. I neka ga tu treba mnogo bi više odigrao utakmica nego malo drzak, bezobrazan, prepotent. Delovao sam tako, mada nikad u životu to nisam bio, niti se osjećam, niti mislim da sam to, ali dao sam utisak, na primjer tako. Posveđam se sa Vujadinom Boškovom u Brazilu na mini mundijalu. Dođemo i igramo prvu utakmicu, ne znam, protiv neke Zaire, ne znam neki divljač. Negde 7-8-0 smo dobili, ne mogu se setim ko. I on napravi, Vujke napravi tim, ne stavi ni mene, ni Petka. Dule Bajević debituje. Dule Bajević da 4 gola na toj utakmici. Ovi učenici bosi, oni tek prvi put obuli kopačke. I ja se naljutim, nešto sad na Vujke to i Vujke. Stavi nas Vujke sledeću utakmicu. Protiv neki isto divljaka, odigramo 0-0. Viš ko je kriv, ja i Petko. I ja se nešto sa Vujketom zakačim i on kaže, nećeš odigrati ni jednu utakmicu do kraja. Ja kažem, dobro, dajte mi avionsku kartu, ja ću se vratiti za Beograd. Ma kakvi, tu ćeš da ostaneš, ali nećeš ni jednu da odigraš. I ne odigram do duše ni jednu do kraja utakmicu. Tu i drugu grešku napravim. Igrali smo protiv Španije u Zagrebu u kvalifikacije. Odlučujući ono? Da, odlučujući utakmica i mene stavi na desno krilo. Ja ne mogu da igram desno krilo. Mislim, mogu da igramo, ali ne mogu da budem ono vezan uz aut liniju. Nisam to, ne mogu ja stvarno ono, pun maksimir, utakmica biti ili ne biti. Ja vidim da, ne, ja mu kažem na problemu, ne mogu to, ne mogu da igram. To je, on je Vujke posle te utakmice podneo ostavku i došao je Miljan. I Miljan mi je to zamerio. I do mundijala, do Nemačke, nije hteo da me zove za reprezentaciju. Što vam je zamerio? To što... To što sam odbio, da igram desno krilo. Aha. Što sam tražio zamenu. Do mundijala nije me, ja mislim, zvao ni na jednu, pozvao me za mundijal, međutim... Bili ste na spisku za mundijal? Da, doživim se obraćajnu nesreću pred polazak na put. To je super priča, da. Da, odem, da, otišao sam, uzeo sam od ovog... Tu smo bili u Slaviji, u karantinu i ne sutra, prekosutra putujemo za Nemačku. Za Nemačku ja uzmem od Zlaje Milića, golmana tada mog Partizana, uzmem Fiću. Da odem do... Ovdje sam stanao u ove stepe da vidim deca.
I kad sam izlazio, naleti tramvaj na mene i jedan sam živ ostao. Skoro sam ruku izgubio. Imao sam ozbiljnu intervenciju na ruci. Mislili su da moraju da mi seku ruku. Međutim, srećom, izvukao sam se i dok su oni bili u Nemačkoj, ja sam bio u bolnici. Tako da sam i propustio svjetsko prvenstvo. Jel niste vidjeli tramvaj ili... Nisam video tramvaja. Tramvaj je bio tu stanica 10 metara i on je krenuo sa stanice i video da ja izlazim. Ovi ljudi, svedoci koji su posle bili, oni kažu, stani bre, vidiš da čovjek ugasio mu se auto ili nešto nije u redu. On kaže, ma kakvi, samo ono, pa pregazi me, to ti nema spota. Niko nije verovao da sam ostao živ. Ja sam skočio, to je mali Fića, ja sam kroz zadnje onaj staklo. I skočio to kao na filmu, što nisu ljudi mogli da veruju. I meni ruka, ušlo mi je ovde, leptir staklo i probilo mi celu ruku. I onda su mislili da moraju ruku da mi seku. I kada sam, kad smo završili tu, naš doktor Partizana Ristić, tada pokojni Rile, nenade prošao si ko, kako je rekao, zec kroz rosu. Kaže, oni da hoće, ovi hirurzi, da tu provuku, da ništa ne oštete, morali bi da se namuče. Da se namuče, da ne oštete ni kost, ni vene, ni mišić. To je samo, kaže, to je neverovato kako. I kaže, se bili spremili da mi seku ruku. Mislim, su morali da mi seku ruku. Stečić je rekao, deci je Švicom dva dana pred put. Jeste. Došli su u posetu i cijelo stručni štab. Baš mu je bilo žao. Baš mu je bilo krivo. Ta prva utakmica sa Brazilom, dali ste gol vi i Musemić. Vodili ste 2-0, oni su dobili 3-2. To je Belo Horizonte. Belo Horizonte, to je bila nekako, ja mislim, manje više revijalna. Nije to bila neka onako prijateljska. Ja mislim da nije ni Brazil tada igrao nešto u najjačem sastavu. Nije. Niko od ovih da... Niko nije, zato što je to je bilo da nešto revijalnog tipa. A ova druga posla na Pelevom oproštaju? Na Pelevom oproštaju, da, to je bilo, da, to je bilo ozbiljno. Tu sam ja ušao u nek, ne znam, u drugom poluvremenu, ja mislim. Jeste, mjesto Bajevića ili tako nešto. Mjesto Bajevića ili da, ili mjesto, ne znam, da. Ali spektakl je bio. Ali to je bio nešto nezaboravno. Nezaboravan spektakl, ne samo na samom događaju na Marakani, nego i u celom gradu, u celom Rio de Janeiro. Mi smo tu bili 3 dana pre, pa to je bilo nešto neverovatno. Neverovatno što se... Kako je Pele ovako? Kakav je utisak ostavio? Jednog najnormalnijeg čovjeka koji je... Pa verovatno u to vreme još nismo došli na nivo na kom su sada igrači kada nešto... Tada je još uvijek bilo da li je to vaspitanje, da li je to drugačije se živelo, drugačije uslovi. Pa nisi verovatno još uvijek nisi znao šta ti se dešava. Šta sve, ko si, šta si? Sad je sve druga priča sad. I da nećeš, oni te naprave da si čudo ili da nisi čudo. Toliko ima medija, toliko ima... Šta tada, ako ti se jednom, dva put nedeljno pojavi tekst o tebi ili slika tvoja, ti si sretan. Druga vremena bila čovjek, sasvim normalna čovjek. Mislim, ono... U istom hotelu smo bili, družili se sve. Sa Brazilom? Ma da. Sa kim ste u reprezentaciji bili najbolji? Sa kim ste bili cimer? Pa, sa Paunom. Sa Paunom sam uvijek bio cimer. Sa Paunovićem, kad Paun je bio, bio sam sa Rajkom Aleksićem jednom. Ilijom Katićem, tako, zavisi kako ko. Zavisi ko je pozvan u reprezentaciju. Bili su ovi koji su standardni, koji ono, pa... Oni imaju, zna se, ja sam, kad je Paun i ja smo bili najviše, ono smo najviše bili puta i pozivani, kad nije. Od kada datira ona fotografija, sjajna fotografija, gdje ste vi, Paun i Ilija Katić u dresovima Italije? Pa to je pred neki derbi između Zvezde i Partizana. Ja mislim, igrali smo na Marakani i to je, ja mislim, Tempo pravio neku reportažu i došli su na ideju da uzmemo ove dresove od reprezentacije protiv kojih smo igrali. I mi smo tako, ne znam zbog čega smo to radili.
Ajmo jednog igrača iz reprezentacije. Ne sme da bude neko sa kim ste igrali u Partizanu, znači ne može sada Pačko ili ne znam... Pa ja. Dobro, tu šta tu, na primjer, Đaja šta tu je, tu sam dobro. Ja rekao, Đaja, razumijem. Upišete ga da na levo krilo. Izjavili ste mnogo puta da je Đaja indirektan krivac što nemate više nastupa u reprezentaciji, pa, igrao na toj poziciji. Pa na toj poziciji ja sam tada, da kažem, to je bila nekako moja pozicija i normalno je bilo kako možeš to jedino da... Da, a nisam iz te priče da molim Boga da se povredi i da nije, da znači. Tako da je, meni je bilo u to vreme, ja i ponavljam i sad, i non stop ponavljam i sada kad smo u reprezentaciji, sad ovo, na funkciji na kojoj sam i selektor i sa ovo, ono, pa u vreme, ono, to moje vreme. Pa da te selektor spomene, ne da te pozove, nego kad priča o reprezentativcima i potencijalni može da bude, znam i ovog u Proleteru, Nenada Bjehova. Ja ne znam gde se nalazi. Ne znam gde se nalazi. Pa ja nisam poginuo to. Proleter je došao ujutru. Da li iz Sarajeva, nije važ, vozu na željezničku stanicu. I sada neko je otkazao u reprezentaciji. Izvalio iz Fudbalskog saveza da moram da donesem pasoš do 10 sati u Fudbalski savez. Uzmemo taksi na stanici u Beogradu, da me vozi u Zrenjanin, da uzmem pasoš i da me vrati da stignem do 10 sati. Zamal nismo izginuli. Zamal čovjek nije poginuo samo da stigne. A sad kad ga ako ga ne pozoveš, ako ga naknadno pozoveš, neće da se odazove, ljuti su. Kažem ti u to vreme, da te spomenu. Te spomenu, s koji su ti bili igrači, koji su ti bila imena. Ništa ti drugo ne treba. Sa kim ste još iz Zvezde bili dobri? Sa Kuletom Vaćinovićem, da. Sam bio jako dobar. Dobri fotografija. Ja sa svima sam njima bio, sa Pavikom, sa Krivim. Krivim sam i dan s Đorom. S njima sam od Užica. Dobro, Đora i Pavika, Đori i Krivi su još živi sa njima. Pavika. Ja sam sa njima još iz Užica. Tada sam ja, od 65. godine sam ja sa Krivim, sa Đorom i sa Krivim drugar. I dan danas je pošto, ono, baš smo... Kuletom, sa svima, sa Stanetom Karasijem, sa Vojinom Lazarevićem, s kojim sam jako dobar. Jako, jako. Koji vam je derbi ostao ako u najdražoj uspomeni? Pa, sigurno nam je najdraži onaj 70. Kad smo dobili 2-1, kad sam im dao dva gola, kad je Dujković ispustio onu jednu loptu kada zadnji minut utakmice. Već je prošlo 90. minuti. To je bila 70. Mali nadoveza poginu u saobraćaju. Nas igrali smo utakmicu, ja mislim, u Kralju, u Kruševcu. Kup izgubimo i vratimo se u Beograd i on pogine u saobraćaju nesreći ovde u gradu. I bilo je pitanje da li se igra tu. Ne, nije važno, igra se utakmica. Marakana, 100.000 ljudi. Mada kiša padala, Zvezda. Bolje mi povedemo 1-0, ja dam gol, moca, nešto prođe po levoj strani, završim, povedemo 1-0, Ćure, Kiksa, oni izjednače i prvo polovreme je bilo ona, egal. I kada je izašlo drugo polovreme, mi ne možemo centar da pređemo, da nam daju 5 komada, malo je, ubiše nas, mi se branimo, gotovo, nije tad nije ono bilo. I sad ovi mole Mladenović, čuveni sudi Mladenović, ludi zvezdaš, ludi, da ne svira još kraj. Kao što sam ja molio u Ljubljani ovoga Maksa. Međutim, jednaka kontra i Antara, pokojni, ušao 15 minuta pre toga, primi loptu nešto na centru. I sad ono da šutne, da što dalje, Antara se jedno 35-40 metara šutne, ona dobije žabicu, Duja da je uhvati, udari ga u grudi, ja ono instinktivno povuče me ono kako je Mantare šutnuo, ja krenem, Duja odbije, ja pritrčim tras i 2-1 za Partizan. Taj haos. Sad Zvezdini igrači, Đaja, Kule, vataju ovoga Mladenovića za gušu, što nisi svirao pa ga nemaš tako, pa molili ste ga do malo bre da ne svira kraj, da nam date, čutite, bre sad. E to mi je ovako, ali svaka mi je udeljica i bez obzira, kažem, derbi je za mene bilo nešto za što se živi i to da i dan danas tako doživljam i tako mislim da treba da bude. Ko vas je najčešće čuvao? Ko je bio najteži? Čuvao me i Krivi, i Đora, i Dojčinovski.
Ko je bio najbezobrazniji od njih? Dačinovski bio. Mislim, bio pošten, ono, nije bio prljav, nije hteo, ali je bio, ono, Paviku, za Paviku da ne pričam. Pavika bio prevarant, namazan, opasan. U kom smislu? Šta? Pa, ono, na terenu, da ti uđe, da te ušti, da te isprovocira. Kira nije, Dačinovski je bio, ono, fajter, uđe ti, pošteno je. Pošteno. A najviše sam voleo sa Perom, Peru Krivokću, on je bio tehničar, čudo bio, znaš, on hoće da se nadigrava. A takve sam najviše voleo, znaš. I on meni gurne, pa zato i završio i to danas pričamo o tome, kad se god vidimo, a viđamo se često. Kako sam mu ja upropastio karijeru. Ja mu upropastio karijeru zato što je meni gurnuo kroz noge loptu kod nas na JNA, gurne mi kroz noge i da, i sad da bude šmeker, da stigne tu loptu, međutim Kozić mu ukliza i meniskos mu povredi. I kao to ga je presek. A ja ga posjećam, u Francuskoj kad je igrao, igrao je za Ren, ne, igrao je za Rouen, ja mislim. I dobijemo 4-0, ja mu dam 4 gole. Kaže, ne sjećam se to. A ovog tunela se sjeća kroz noge. Ovog se sjeća kroz noge što bi je gurao. A recite mi, Hajduk Dinamo, sa kim je bilo teže? Nama je bilo lakše sa Hajdukom. Lakše? Lakše. Mi smo s Hajdukom prolazili lagano. Ima ovdje jedna utakmica, bila gužva neka na kraju, neki navijač ušao na teren, pa je bila baš frka velika protiv Hajduka. To sam našao. Gde, u Beogradu ili tamo? Ne, u Splitu. Ma tamo je uvijek bila frka. Tamo je uvijek bilo, onaj, pod Plinarom, to je dvorište, tribinice, odmah pored žice. To ne možeš da izađeš aut, nisi mogo, to je nema 20, a ovdje da baciš. To je bilo tamo kad uđe Plinara, da. Pa ste vi skočili da zaštitite igrača od tog navijača koji je ušao i zaleteo se. Ajmo sada da dopunimo taj tim, dakle sa igračima Partizana, Nice, možda može još neko iz reprezentacije, neko ko nije igrao igru Partizan, slobodno. Neko iz Hajduka, neko iz... Bajević. Duška Bajević je dobro. Center for. Može. Bajević. Da popunimo tim, pa ćemo onda kratko nešto o njima. Petko. Petković. Evo, Vukotić. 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 3, 6, 7, još četvorica. Vukotić. Hvali nam tu veznik malo. Ovdje je Paunović, tako? Dobro. Paunović, Katalinski Paunović. Paunović, ovdje levi bek je Buljan. Dobro. Buljan. I ovdje imamo... Četiri, još dva igrača, treba nam tu. Čekaj, treba. Ovdje Oblak. I ovdje... Ovdje, pa će ima Kule. Kula Cimovića, aha. Kule. Ili Vukotić tamo, Kule, ovdje nema. Super. Ajmo kratko, o Bajeviću, Princa Neretve. Pa bi mi, da, Princa Neretve, mada smo bili ono, rivali i konkurencija jednom drugom, ali smo, ja ga poštujem, cenim. Ono, ajde, nametnuo se da budem prvi špic, prvi centar for, on je tu iskoristio. I to prilika ovo što sam pričao i u Brazilu i ovo ono, ali je zasluženo pravi veliki igrač. Onako je elegantan bio uvijek. Elegantan. Dobro, imali su tada, veležimo izvanredan tim, ima dobar tim, ima je sa igrače izvanredne. Vladića. I za sebe ima okuku, krila ima izvanredna. Petko? Petko, dobro, Petko. Petko je, naprijed, Petko je debitovao protiv Francuske. To je isto bila 68. Kad sam ja, tad sam ja bio isto u kombinaciji da li će Petković ili Bjeković. Ipak Petko je OFK Beograd i Petko pozvan i debitovo i bude najbolji igrač na terenu baš protiv Francuske na Marakanu. Smo 5-1 dobili nešto. Tako nešto, da. I Petko je bio pravi. Pravi, da. Vukotić. Moca, dobro? Moca, da moca.
mogo bi da pričam dugo. Znači. Sinonim za Partizan. Partizana i morao je mnogo više da sigurno da ode utakmice za reprezentaciju. Bio je čovjek koji je vezan za Partizan, mogao je da i mnogo bolju i duže da ostane u Francuskoj. Aha. Međutim, bio je godinu dana i kada je dobio poziv od Partizan da se vrati, mada je imao pripremljen ugovor u Nici, da ostane kod sa mnom u Nici, koji je bio izvanredan, bolji ugovor nego što sam ja imao, rekao je, ne, vraćam se ja u Partizan i vratio se i legenda, svaka mu čast. Nosio one brčiće tada? Pa, no da, nosio je malo i brčiće, malo je ono. Da. Kule? Kule, to je ono bilo čuveni tandem. Čimović, Đajić, nisi mogao ništa. Možda je prvo ta neka autentična desetka jugoslovenskog prva, prva, prva. Moca je bio ono, ne možeš, može da igra, da li je center for, da li je, znaš, ono, da li je špic, da li je, sad kažu, polu špic ili ono. Nešto između desetke i devetke. Tako nešto. Kule je bio naprava da se deluje. Miran, jak na lopti, pametan, imam u rešenja uvek najbolja. Oblak. Branko to vreme bio, ono, mi smo ga svi gledali i nismo mogli da verujemo da čovjek toliko može da trči, da toliko radi, da takav bude radnik na terenu. To je bilo tada, kao što sada ovi trče po 13-14 km, on je u to vreme, kad smo mi trčali 2-3 km, on trčao po 6-7 km. Mm-hmm. Jedna radilica, a plus toga i znalac futbalski, veliki profesionalac. A imao je i šut. A imao je šut. Ima gol protiv Engleske je možda jedan od najlepših u istoriji naše reprezentacije. Jeste. Buljan? I ko je bio ono, stamenit, miran, ne čuješ ga. A odrađuje posao. Odrađuje posao, da. Igro po celoj toj levoj strani ili... Pa nije, on je više, ja sam ga stavio tu na levu stranu, mada je on više bio tu, ja mislim, posle igrao ovoga štopera ili... Aha. Tad se igralo sa štoper, libero i... Ne znam šta, ali ja sam ga stavio da idemo da, da može i to da igra. Ko nam je tu još ostao? Pačko? Pačko, za mene dve velike Partizanove legende su Paun i Moce. To što mislim za Mocu, tako mislim za Pauna. Mm-hmm. Mada je Paun malo su ga zanele, ali pogotovo ono evropsko prvenstvo u Italiji, posle toga je on je malo ono, najmoderniji u to vreme, najmoderniji štoper. A šta su ga, kažete, zamenili? A ne, mislim, on je ono, otišao kao klinac na evropsko prvenstvo, 68. ono, u Italiju, da. U Italiju i posle toga je malo, znaš, ono, udarilo ga malo i... Ja tako? Ma da, malo više, znaš, i počeo da pije, da puši, da... Aha. Kažu da je uvek bio džek onako ideje. Uvek. Da ti da, ne znaš, šta ti treba, znaš, ono. Pravi. Ostalo je još trenera da upišemo. E sad, tu je pretpostavljanje opet težak zadatak jer ste radili sa mnogim velikim stručnicima i u reprezentaciji. Pa baš težak, da. Ko je u Partizanu sve bio trener? Pa meni... Vaske, da. Zec? Pa meni u Partizanu bio, da, bio Zec, bio Vaske, bio Đina Simanovski. Đina je jedan izvanredan trener. Toma Kaloperović. Uh-huh. Ja bih se tu opredelio šta je za Tomu Kaloperović. Tomu. Pišete da. Tomu. Tom. Kako je bio Vaske u tom periodu, kao mlad trener? Vaske nije imao pojma. Je li tako? Ma kakvi. Vaske, ja smo kao braća, on je za mene govorio da sam bolji od Krojfa. On je mene obožavao. I on mene, ja kažem zato što, mislim, ja imam pravo to da kao, pa on, ma kaže, ja nemam pojma. Ali Vaske je bio menadžer. Vaske je bio menadžer, imao žvaku, imao priču. Kada uđem u slačionicu, prevodu, znaš. Psiholog, više ne. Samo to ovo? Pa on nema veze. Tako. Pa on je, posle kad je on bio, pa mi smo bili nerezvojni. Ja sam u sve, da ne kažem, nije tim sastavio, nije sve sam. I on posle kad sam ja bio trener Partizana, on trener Zvezde. Kad sam ga dobio ja na, kod nas na, on ono skače s klupe, ja skačem s klupe. Bile ono klupe na istoku, malo su bile blizu. Ja skačem ono i vraćam se, on sedi na mojom mestu, na mojoj klupi. Kaže, šta ćeš dio? Koliko on se izgubio, nema pojma. Ali je imao, ono je bio, psiholog bio. Aha. A Gojko Zec? Gojko Zec je bio,
preteča ovih, kako da kažem, ovih trenera modernih, mirnih, studioznih, odličan trener, odličan. Odličan, mada on dugo se nije zadržao u Partizanu, tako da. Da, kratko. Kratko. I on je posle u Zvezdu došao. Pa, došao posle u Zvezdu, da. Ali mnogo ga cene. Ok, zašto Toma? Pa Toma, ne zato što smo osvojili sa njim titulu. Toma, za mene, možda najjači ovo što, na primjer, kažem za Vasketa, za Đina i ovo, ono, ono si... Toma je imao nešto što je izvanredno je vodio utakmicu. Toma je izvanredno analizirao protivnika, za razliku od ostalih. Ti imaš ostali treneri, oni znaju šemu, ja ću igrati tako i tako sa ovaj tim i, znaš, Toma je tu bio lisica, bio jako opasan, jako opasan. Jako nas o svemu vodio račun, u najmanjoj sitnici, kad je utakmica u pitanju. Zato mislim da je najbolji od svih. Super. Podignite tablu ka kameri i pročitajte za kraj taj vaš idealan tim. Znači... Idealan tim Nenada Bjeković. Znači, Ćurković, Seleš, Buljan, Katalinski, Paunović, Oblak, Petković, Vukotić, Bajević, Ačimović i Đajić. Pokažite ka... Možemo ovdje. Hvala vam puno, bili ste fenomenalni, tim je zaista fenomenalan. I hvala vam što ste bili gost u Mojih top 11. Hvala. To je bio Nenad Bjeković u novoj epizodi Mojih top 11. Veliki pozdrav od ekipe koja je ovoga puta realizovala emisiju, koju čine snimatelji Vanja Stanković i Jovan Jovanović, fotoreporter Nebojša Paraušić i moja malenkost Nebojša Petrović. Prijetno.